se snima ovdje? Da, snima se. Dobro je. Pomoz Bog, dobra noć, dragi moji gledalci, kod mene je noć. Danas je 5. decembar 2019. godine, četvrtak, još uvek. Kod mene je vreme 12 minuta do 12 sati. Evo, skoro pola noći. Tako da, eto, ja ću sada malo da sednem na svoju stolicu i da vam pričam malo moju emisiju Prava religija 84. Pošto nisam siguran da mi je dobar mikrofon od ovoga moga laptopa na kojem se javljam, sa kojeg pravim program, onda evo da se približim malo bliže i da pričam malo glasnije, da bi se dobro razumelo ono što kažem. Nisam mogao da ovaj program napravim do danas, evo i danas na kraju dana. Evo, planirao sam u nedelju, pa ponedeljak, utorak, sreda, evo tek četvrti dan, četvrtak, u stvari 5. Nedelja, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak. 5. dan od kako sam planirao da ga napravim, da ga konačno, evo, počnem da pravim. Znači, danas je već 11 dana od moga zadnjeg programa. Kad je bio moj zadnji program? U nedelju. Šta je ono bilo u nedelju? Koji je ono bi datum u nedelju? Ja mislim 24. novembar. Tek sada 5. decembra pravim novi program, znači nedelju i 4 dana. Eto. 11 dana. Kasnije. Sada dobro stižem i to, ajde. Mada sam hteo i hoću da stižem više nego što do sad stižem. Evo ovako, danas, da vam kažem, evo u Torontu sada je -1 stepen, a osjeća se kao -3, doduše ponoć. A evo u Beogradu je jutro, negdje blizu 6 ujutru, i temperatura vidim u Beogradu da je 0 stepeni, a osjeća se kao da je -2. Znači, tu smo negde. Mada ujutru je najniža temperatura, ja mislim, tako da vi opet imate bolju temperaturu od nas. Mi ujutru za 6 sati mi ćemo biti još niže dole, ispod nule nego vi. Znači, tako. Ajde onda da vam nešto kažem o čemu ću da vam pričam malo. Neke stvari sam zapisao. Pripremio sam se malo. Nadam se da će ovaj program biti malo kraći. Ovako, nešto ću vam da kažem prvo u vezi jednog komentara moga gledaoca, ne sećam se sada imena. Tražio sam, ne mogu da nađem njegov komentar nigde, ili ga izbrisao ili ne znam gde sam ga vidio, a ove komentare sa ovoga, kako se zove onaj program, Tražim u krivinu i ne gledam više nikako, tako da sam možda tamo našao, a to neću više da gledam. Tako da ne mogu da ga nađem, ali on se pobunio, jadni čovek, kaže, jao, kaže, pričest je krv i telo Hristovo, nemoj, molim te to da nam uzimaš. Ok, reći nešto u vezi toga. Druga tačka će mi biti o komentarima krivine na mene u subotu, 30. novembra, a nešto oko 4 minute, malo više su pričali o meni,
I to sam ja slučajno, opet slučajno, nema ništa slučajno, uključio se, ne znam, ja ne gledam taj program, ali uključio sam se za jedno kraće vreme samo, dok sam večerao bio, i čujem, pričaju meni. I eto, sad ću da dam opet taj komentar na komentare. Ne može da prođe da se nešto ne kaže i o tome. Šta ćeš? Kad oni pričaju, moram malo da se branim. Ne mogu da kažem, da, pa ni ne moram ni da se branim, mene Bog brani, ali eto, radi mojih gledalaca, moram malo da objasnim neke stvari. I to ću, znači, u drugoj tački da uradim. Treću tačku ću da pričam nešta, ovde sam bar zapisao tako, a ja mogu da promenim redosled kako mene vodi Duh Sveti, da li će biti to treća ili četvrta, ali neka bude za sada treća, jer sam je tako zapisao. Mladen Dukić je skinuo sa interneta i kopirao nekoliko Swedenborgovih knjiga. O tome ću nešto da kažem i kazat ću nešto ću da pročitam iz tih knjiga koje je on našao i to možda se čita besplatno na internetu, vrlo lepo. Bravo, Mladene, pohvalit ću ga sigurno. I četvrta tačka, pa možda ću još nešto da kažem, samo onako ukratko da navedem. Neke tačke, opet nešto o Muhamedu i Islamu, čisto onako da se podsjetimo, jer sam zbog tog razgovora sa Mabusom, koji je itekako bio važan, i tu sam otkrio mnoge činjenice u vezi Islama, i onda ću samo malo da vas podsjetim sa nekim stvarčicama zašto Islam ne može da bude prava religija nikada. Ajmo onda, ništa onda, da ja počnem od početka. Evo ovako, koliko sam to stranica napisao? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pa nisam znao da sam toliko stranica napisao, ali ja pišem dosta krupno, pa nije to 7,5 stranica, eto. Moj rukopis je krupan, tako da nije to tako baš kao što liči na početku. Evo vidite moj rukopis, samo da vam pokažem moj rukopis. Evo vidite moj rukopis, dosta je krupan, ne znam da li možete da vidite, ne znam da li je ovo, vidite, eto tako, vidite, to neke stvari. Evo kako ja pišem, vidite kako su to krupna slova. Dobro. Ajde malo da popijem čaja. Da malo da se osvežim za razgovor. Ajde ovako, nešto ću možda i da popravljam sliku ponekad. Dobro. Znači ovako, prva tačka o telu Hristovom i o krvi Hristovoj u pričesti. Postoji, znači, jedan čovjek mi se javljao i molio me da ne govorim protiv toga, on veruje da je to sama krv Hristova i samo telo Hristovo. A ja sada, znači, odgovaram tom mome gledalcu. Nema problema ako veruješ da je to krv Hristova i da je to telo Hristovo, to te neće diskvalifikovati od nebesa. Ti možeš da to veruješ i ako držiš zapovesti, ti ideš u nebesa. Nije to bitno
Mi neki znamo šta predstavlja krv, šta predstavlja telo i to sam ja i objasnio. Međutim, ako je neko malo, da kažemo, prostije guma i uzima više bukvalno stvari, nije to problem. Ako ti voliš Boga i držiš zapovesti, ti ideš sigurno u nebesa. Možeš ti da veruješ da je ono krv Hristova i telo Hristovo, što očigledno nije istina. Evo, pogledaj onu šalicu i vidit ćeš da nije krv. I vidit ćeš, pogledaj onaj hleb i vidit ćeš da nije telo. Ali predstavlja, znači simboliše, ili da kažemo na hrvatskom simbolizira krv Hristovu i telo Hristovo. Znači ono vino i onaj hleb ne mogu nikako da budu krv i telo, jer očigledno kad jedeš, ne jedeš telo, osjećaš razliku. Znači, to je, samo može da bude simbol, ne može da bude ono što crkve tvrde, pravo Hristovo, sama krv i samo telo. To je očigledno netačno, to svako od vas koji iole malo razmisli može da vidi da to ne misli se bukvalno. Ali, ako neko, ali, za vreme pričešća Gospod je prisutan. A njegovo prisustvo to je sve i svja. Kad je on prisutan za vreme pričešća, to znači, na taj način ono i jeste, znači može da se shvati da je to telo Hristovo i krv Hristova, jer on je tu. Znači, onaj njegov duh, onaj sveti duh njegov, deo njega, je tu. Znači, on je prisutan tu. Znači, možete vi i to da verujete, nije to nikakav problem. Idete u raj i vi možete da budete spašeni, iako ste malo priprosti, jer mislite da je to stvarno, kao što vas crkva uči pogrešno, da je to stvarno telo, da je to stvarno krv. Pa kako malo ne razmislite, pa vidite što lažete sami sebe. Pa vidite da nije krv, vidite da je vino, pa vidite da nije telo, vidite da je hleb. Pa vas zar treba i to objašnjavati? Ali da predstavlja, da simboliše, to može. Sada ja sam otišao dalje od toga, pa sam vam objasnio šta znači, šta predstavlja krv. Jer i krv predstavlja nešta. Jer ne pijemo mi krv, a kao što sam rekao koliko puta već, mi nismo ljudožderi da jedemo nečije telo i da pijemo nečiju krv. Ali šta predstavlja, znači, to vino? Pa sam vam ja rekao, vino predstavlja istinu Gospodinovu, Gospodnju, istinu koju nam je on doneo. Da je on sami Bog i da on nas spašava. Došao je radi našeg spasenja i spašava svakoga ko je voljan da se da uveruje u njega i da se prilagodi nekim njegovim osnovnim zapovedima. Znači, to je istina. Znači, on je doneo istinu i kroz tu istinu, ako je prihvatimo i radimo, spašavamo se. Šta predstavlja telo njegovo, koje očigledno nije u pričešću telo, nego je hleb, ali predstavlja telo, ali šta telo predstavlja? Telo predstavlja njegovu dobrotu. Jer on kako je došao i kako se namučio za nas, joj, one muke sačuvaj, Bože, to je njegova ljubav i dobrota za nas samo uradila. Znači, njegova ljubav i dobrota nas spašava. Znači, šta znači telo Hristovo? Predstavlja dobrotu Hristovu, dobrotu Božiju. To nas spašava. Da on nije dobar, mi nikad ne bismo bili spašeni. Njegova dobrota nas spašava,
ali ne može ni dobrota bez istine. Znači, dobrota i istina. Znači, traži se jedno i drugo. A dobrota i istina dolaze od dobrota od ljubavi, a to je destilat ljubavi, a istina dolazi od mudrosti. U stvari od mudrosti dolazi vera, pa onda od vere dolazi istina. Uglavnom, znači, to je derivat Božije mudrosti. Istina je derivat Božije mudrosti. Iz toga proističe. Ajmo sada, znači, nadam se da ste me razumeli. Moj gledalac nek se ne ljuti ništa. On nije u opasnosti nikakvoj ako veruje da je to telo i krv Hristova, to nije ništa, nije to greh. Gospod razume da neki ljudi su dosta bukvalistički raspoloženi, malo, ajde kažemo, malo prosti, da kažemo, ajde, bez uvrede, mislim prost u smislu jednostavan, možda, bolje tako. Tako da to Gospod razume i on se na to ne ljuti i on to prihvata kao veru. Slobodno, znači, moj dragi gledaoče, slobodno ti veruj u Gospodnju krv i telo, ja ti to ne uzimam od tebe. Bićeš spašen, ne sikiraj se, neće ti Bog zameriti, niti ti ja zameram. Ja te samo uvodim u nešto još više, još dalje, još jasnije. A inače, to je na jednom osnovnom nivou, to je isto istina. Samo malo bukvalnija istina, eto, tako. I tako, znači, toliko o mome gledaocu, da se ne ljuti, da se ne sikira, sve je okej u vezi pričesti Božije. Ajmo dalje. A to što sam hteo da kažem, jao što sam neki dan nešto razmišljao, Božja dobrota, jao kako se Gospod namučio na krstu, jao šta su mu radili, šta je on sve prošao, kako je on bol prošao radi nas. I ima razbojnika koji to ne cene ni za šta. Ima ljudi koji to im ništa ne znači. A oni ne bi taj bol i tu patnju, pitanje je da li bi pretrpeli za svoje dete, a kamoli za nekoga još drugoga koji im nije ništa, da kažemo. A Gospod je sve to pretrpeo i oni i dalje ostaju na sataninoj strani, a satana ništa nije uradio za njih osim razbio im život u param parčad, uništio ih. Život im ne valja ništa. A od džaba oni opet vole satanu više nego Gospoda. To ti je misterija bezakonja, to piše u Svetom pismu. Da je to misterija bezakonja, kako neki ljudi ostaju na onoj drugoj strani, i to ne samo neki, nego većina, uprkos tolikoj ljubavi koju je Gospod pokazao prema nama. Očiglednoj ljubavi. Dragi moji, eto toliko o tome. Da vidimo gde sam stigao. Da vidim nešto. A već sam 19 minuta skoro. A ljudi moji, što leti vreme, a ja samo dao uvod i prvu tačku. Ajde vidimo. Možda neke tačke neću pomenuti večeras da bi napravio video kraći, ili ću malo da skratim sve. Ajde ovako, o komentarima, druga tačka, o komentarima, tražimo krivinu programa od ovoga Meksa, Aleksandra, Saše, Panića, Meksa. Femeksa, nije Meksa. Dobro, neki ga i zovu Meks. Femeks. Ovako, znači, tog 30. novembra, znači prošle subote, uključio sam taj program, onako malo samo slučajno da vidim, pošto sam seo da nešto jedem bio i
da pijem čaj. I ovako, to od na 1 sat i 12 minuta i 45 sekundi počinje razgovor o meni. I traje do 1 sat i 16 minuta i 50 sekundi. Nema ništa tu rečeno suštinsko ili nešto mnogo pametno, ali eto da vam ja ispričam šta je tu rečeno, da malo shvatite, a vi pregledajte taj komentar koga interesuje, otiđite tamo, znači to se zove tražimo krivinu broj 132 od 30. novembra ove godine. I od 1 sata i 12 minuta i 45 sekundi, eto počnite pa ćete vidjeti. Vidjet ćete da ništa neću slagati. Ovako, samo da kažem, što sam tu zapisao, kažem, nema ništa suštinsko tu rečeno, sve to tralala, trla, baba, lan, ali ovako, samo se bacaju na moj karakter, kao ja kritikujem, bacaju se, napadaju moj karakter. Ne mogu da napadnu ništa što sam ja govorio. Nema da neko pobije ono što sam ja rekao. Pa pošto ne mogu da pobiju istine, onda se bacaju na moj karakter, o kojem karakteru ne znaju ništa. Oni ne poznaju mene lično, znači oni ne znaju. Možda sam ja najbolji čovjek na svetu, možda sam najgori, ali oni to ne znaju, jer ja nisam njihov prijatelj lični pa da nešto znaju o meni. Prema tome ne bi trebalo da imaju pravo da pričaju o čovjeku koga uopšte ne poznaju. Ali mnogo im smeta što ja kritikujem. A ja kažem, šta drugo da radim sa glupostima ljudskim nego da ih kritikujem. Neću valjda da ih hvalim. Koliko zamerki sam rekao u vezi njih, kad sam kritikovao, ni na jedno nisu odgovorili, jer sam rekao sve istinu. Neće da se upuštaju u taj razgovor, jer znaju da je istina što sam rekao ipak. Jer je istina što sam rekao. Znači, nema odgovora na moje zamerke njima, nego samo kritika moga karaktera. Jer istina stoji, istina ne može mnogo da se kritikuje. 2 i 2 je 4, ne možeš ti sad da kažeš da je 5. Ili 1083. Znači, ne možeš, znači, istina je dosta jasna, tako da tu nema mnogo razgovora, mada neki pokušavaju i to, ali kad ne možeš da razgovaraš sa protivnikom na bazi istine, onda se bacaš na kritiku njegovog karaktera. A pošto niko ne zna o meni ništa, jer ja nisam vaš lični prijatelj, onda mogu da pričaju šta god hoće. Tako da to je tipična strategija đavolja. Napada dobrog čoveka na njegov karakter umjesto na njegove istine koje on iznosi. Jer s istinama ne može da se iznese, a sa karakterom može, jer je to jedna nepoznanica. To možda pričaš šta hoćeš o nekome, da je ne znam kakav, ko to može da proveri i dokaže i tako. Tako. Znači, nema pokajanja, zato neće biti uspeha sa onim što rade. Svi idu u pakao. Oni, svi ljudi tamo, to nema ni jedan da zaslužuje mali delić nečega drugoga. Znači, to ja kažem otvoreno, ja to ne krijem. To ono što ja znam, nema im spasa. A opet, zadnja će biti gospodnja, a ne moja. Ali ja govorim kao gospodnji čovek, koji nešto ipak znam, naučio sam od njega, tako da po mojoj proceni nema im spasa. Evo ako, normalno ako bude neko teško pokajanje i promjena njihovog karaktera, onda to postoji ta šansa za neke, ali daj Bože.
Ok. Kad jednog dana budem išao u obilazak pakla, tu sam napisao, turistički, ako Bog da, ako se kvalifikujem da idem u nebesa, onda ću ja da idem u obilazak pakla, da vidim kako je u paklu, u društvu anđela drugih, tako da uvek smo bezbedni, jer Gospod nas čuva i u paklu. I kada ih vidim u plamenu i oni mene u društvu anđela, ako Bog da i sreća junačka, oni će da škrguću zubima ili da škripe zubima, kao što piše u Svetom pismu. Ali neće moći da me stvarno okrive, jer tada će biti sve jasno. A ja sam ih prozivao i pozivao na veru, pokajanje, dobra dela i 10 Božijih, ali oni odbiše i još me budalom napraviše. I to će biti uskoro, jer 50 ili 100 godina nisu ništa. Zamisli šta je 100 godina za večnost, to je samo jedan trenutak, jedna sekunda. To začas prođe i pakao dođe i uhvati za šiju. Pakao hvata za šiju svoje ljude. Evo neki komentara koji su oni dali u vezi mene. Znači, sad ću malo da pročitam. Zapisao sam te komentare da vam pročitam. Da ne čitam sa interneta, lakše mi je bilo, a i da imam zapisano za svaki slučaj. Ako se nešto desi internetu, ima zapisano i na papiru. Kaže ovaj Femex, kaže, ispljuva nas najviše Gileta i mene. Kaže, Dragan laže, kaže. Dragane, ako slušaš, on kaže, lažeš. On se meni sad obraća, pazi, on meni direktno kaže da ja lažem. Ja ne lažem ništa, nego to je grešnička priroda. Znači, sme da kaže poštenom čoveku da laže. Evo sad ću da vam ja objasnim zašto ja nisam slagao ništa. Nikad nisam pristao na Gileta da on bude moderator. Jesmo razgovarali, taj sad Femex hvata na to, da smo razgovarali da Gile bude moderator. To da, ali ja sam to odbijao do skoro zadnje minute. Znači, jesmo razgovarali o tome, ali do skoro zadnjeg minuta pred program nije bilo odlučeno da li ću ja uopšte učestvovati u programu, jer sam odbijao Gileta. A oni misle da bez moderatora ne može, nije tačno, može i bez moderatora. Sve dok se nije pojavio Mabus i kad smo se dogovorili da ćemo ići bez moderatora. Onda, znači to već kad pred sami program početak, ja sam pristao na Mabusovu ponudu, predlog da idemo bez moderatora, jer ovoga Gileta nisam hteo da mi on bude moderator ni po koju cenu, tako da i na kraju ispostavilo se da sam bio u pravu, jer vidjeli ste kako me on na kraju ispljuvao i pogrešno razumio i sve što se desilo. Znači, to je istina, da ja nisam pristao na Gileta nikada. Samo posle, kad je on počeo opet da priča za vreme moga razgovora sa Mabusom, eto, ja nisam hteo da budem toliko drzak, pa da kažem, neću da čujem tebe, nego sam mu dozvolio da priča i da nam daje neka uputstva, eto, ono, čisto onako, ja sam to, snishodljivo dozvolio da, eto, on bude ipak nešto da može da kaže, ali dogovor sa Mabusom je bio da idemo bez njega i zato sam pristao da učestvujem u programu. Bez
toga ne bi pristao ni da učestvujem. Znači, nisam hteo, ja nisam pristao da ću učestvovati ako Gile bude moderator. Do zadnje minute, dok Mabus nije došao i prijavio se na program i onda smo mi dogovorili se. Znači, ja ne lažem, laže Femex, ali to nije za iznenađenje, jer on nije znao više od 3 Božje zapovesti, prema tome šta možda očekuješ od njega. Znači, on laže, a mene proziva i kaže, pazi, još me direktno proziva, Dragane, ako slušaš, lažeš. A šta je to Dragan slago? Ništa. Nisam hteo Gileta. Nisam nikad pristao na Gileta. To je, evo, može da se seti svega toga, svako ko je učestvovao u toj diskusiji, da je tako bilo. Šteta što nije snimljeno, ne znam da li je snimljen taj deo programa, mislim da nije. Tako da, eto, može sad da kaže šta hoće. Kaže ovako, Dragan se žali, Meksi ovakav, Meksi onakav, nastavlja Femex da priča, da se ja žalim na njega, Meksi ovakav, Meksi onakav. Pa nije tačno, ja se u početku uopšte na njega nisam žalio, ja sam se žalio na tog Gileta, što se na kraju oborio na mene u vezi moga vica, kako Mabusa Allah nije pomagao, možda zbog jedenja svinjetine eventualno. To je ovako više malo bila zezanje, da kažemo. Ne može čovjek stalno da bude ni ozbiljan, a može baš to da bude, jer znate koliko mu se puta gasio mikrofon. Nije mu Allah pomogao da mu se ne gasi mikrofon. Ono nije normalno da se gasi mikrofon toliko puta. Preko 10 puta mu se ugasio mikrofon. Ja nisam brojio, ali onoliko koliko se sećam. Tako, a nije se žalio, znači, a taj isti Gile nije se žalio na Mabusa što se krio bez kamere, što je mikrofon zastajao preko 10 puta i što je izvrtao Bibliju, da mi hrišćani i Jevreji verujemo da treba da dajemo svoje žene carevima i kraljevima da bi bolje uspeli u biznisu, da je to slučaj bio sa Avramom i njegovom ženom Sarom. Ja sam to objasnio da to nema veze sa životom, nego da se jadni Avram uplašio da će ga ubiti, pa je slagao da mu Sara nije žena nego sestra. Međutim, to je ljudska slabost, ja sam rekao, nije to da mi hrišćani, da nam Biblija kaže da trebamo tako da radimo, nego baš nam kaže da ne treba tako da radimo. Ali on je izvrtao Bibliju i se ne žali ništa na to, a lepo je mogao da čuje i mene, a i u Bibliji piše, bila je Biblija tu i mogli su da se prate ti razni navodi koji su se navodili. Tako, nije se žalio na njega, ali na mene se žalio. Na mene se žalio zbog ulcinja. Ok. Dragan više nema podršku od mene, nastavlja Femex. Nikakvu. Znači, ni malo. Ne samo. Ok, čekajte, samo zove me neko da se javi. Alo? Da, ja pravim program, ne mogu s tobom sad da pričam. Pozvaću te kad završim ili zovi me sutra. Ok? Ok, čao. Ok, ovako, znači ovako, ovdje sam stao.
ovako piše, znači on ovako nastavlja, kaže, Dragan više nema nikakvu podršku od mene. Nikakvu, kaže. Vidjeli ste kakav je čovjek. Pa jeste vidjeli kakav sam čovjek? Je li iko vidio kakav sam čovjek? Da li iko zna kakav sam ja čovjek, osim ljudi koji su me upoznali? Postoje neki od vas i tekako koji su me upoznali i znaju me i znaju kakav sam čovjek. I oni imaju pravo da pričaju o meni. A Femex nema pravo da priča o meni jer on ne zna kako ja živim i ko sam ja. On samo zna ono što čuje na YouTube-u, ništa drugo ne zna. Tako da on vidio, znači on je vidio kakav sam ja čovjek i trebali su i svi drugi da vide da on hoće da kaže da ja nisam nikakav čovjek. Evo vidite, tog napada i optužbe bez i jednog dokaza. Znači, Femex je globusar u duhu isto. Jer on pravi tvrdnje, znači on tvrdi nešto o čemu nema nikakav dokaz kakav sam ja čovjek. Samo zato što kritikujem gluposti ne znači da sam loš čovjek. I treba da kritikujem gluposti, treba da mi čestita, a ne da mi zamera na tome. Tako da on nema nikakav dokaz da sam ja loš čovjek. Ali on svima kaže, 1000 ljudi možda koji će da gledaju taj program, i on im kaže, jeste li vidjeli kakav je čovjek? Znači, loš čovjek, to se misli se na loš, ne, sigurno se ne misli, nije mislio kako je dobar čovjek, jer nema više njegovu podršku nikakvu. Znači, očigledno da sam loš, a ne dobar. Za njega. Znači ovako, znači stvarno je, nastavlja on, kaže, stvarno je prevazišao svaku granicu bilo kakve tolerancije. Pa kako sam ja to i čime sam ja to prevazišao? Zato što kritikujem glupost ljudsku. Jel zato? A jedan kaže da treba da platim, a jedan njegov sa one panele učestvuje u tom panelu, a ne znam mu ja ime i nije ni važno, kaže treba da platim $100 pa da učestvujem. Čuj, oni bi htjeli da ja platim pa da učestvujem u njihovom razgovoru i u njihovom programu. Pa meni uopšte to nije bitno da ja učestvujem u programu takvih ljudi. Evo vidite da sam odbio. Jesam li odbio onoga Peđolina? Ja sam rekao, nema para koje ti možeš meni da platiš da ja dođem na tvoj program. Pa i ovi ljudi, kad su takvi, pa ne mogu oni ne mogu meni da plate bez popravke njihove, da ja učestvujem u programu, a ne ja njima da plaćam. Znači, vidite šta vi oni pričaju, da ja platim da bi učestvovao u programu. Umjesto meni da se plati, jer ja sam čovjek koji rad čini, ja sam taj, znači mene su oni pozvali, nisam ja njih pozvao. Znači, oni treba da plate mene, a ne ja njih. Tako, a vidite kako ovi ljudi nemaju zdravog razuma i nemaju, logika ne funkcioniše. Kaže, opet nastavlja Aleksandar Panić, kaže, ovo stvarno više nema smisla. Ovo je smešno. Mislim, za plakanje. Ono meni priča i dalje da je smešno ovo. Šta ja radim? Smešno. Što kritikujem gluposti ljudske i njihove, jer i oni pričaju to isto. O tome se radi, da sam ja kritikovao nekog drugog, oprostili bi oni meni, nego ja sam i njih uključio tu, rekao sam nešto i protiv njih. To je problem, sujeta ljudska njihova, a ne to što ja kritikujem. Ne žele se oni da sam ja kritikovao nekoga drugoga, ne bi se oni žalili. Kao što se nisu žalili što sam kritikovao ovoga Mabusa, razbio sam ga, rasturio sam ga i prvi put, pa su me opet tražili da idem i na sljedeći program da se pojavim.
Znači, nije ih bila briga, nije ih srce bolilo što sam ja rasturio Mabusa i što sam bio grub prema Mabusu radi njegovih raznih neistina, nego oni se o svojoj guzici sada zabavili. Jer što kažu, naš narod ne laje pas radi sela, nego radi sebe. Ne laje Femex radi Mabusa ili drugih, on radi sebe, jer sam ja nešto rekao u vezi njega što se njemu ne sviđa. Ali tek na kraju, kad je već ono došlo, kad je mnogo on iskritikovao on mene, onda sam ja odgovorio na to. Nisam ja odmah njega kritikovao. Ja sam kritikovao svoga sagovornika i one u paneli neke, sačuvaj Bože. Onaj Joci, onaj Tonki, nema, ne treba komentar. Ovako, i vidjeli ste dok su ovi govorili Joci i Tonki, ja preko sat vremena nisam hteo da kažem jednu reč. Ja ih pustio da pričaju. To nije zasluživalo ni jednu moju reč ili komentar. Tek sam na kraju nešto rekao kad su me pitali nešto da kažem. Ovako. Kaže, ignorisati takve osobe. Mislim, što dalje, priča Femex. Mene, kao Dragana. Da ne dođu do izražaja. On bih sad hteo da me skloni sa vidika. Nećemo ga ni spominjati više. Sahranili me u svojoj glavi. Ništa. Samo nek nestane u zaboravu. Bože sačuvaj. Kaže, dao Bog. On se poziva na Boga, a 3 Božje zapovesti nije znao više. I on sad da mu Bog da tu njegovu želju hoće. A ja idem zbog toga, trčeći u pakao. Jel vidite, ovo je živa istina. Prirodan čovjek bez Boga trči u pakao. On je izgovorio tu jednu veliku istinu. To je živa istina. Da Bog odvraća čovjeka prirodnog od pakla, a prirodan čovjek trči u pakao. On je tu rekao veliku istinu i u vezi sebe i u vezi svih ljudi koji nisu spojeni sa Bogom, koji ne veruju u Boga, kao što on kaže da ne veruje ni u kakvog Boga. Tako kaže, idem trčeći u pakao. Sačuvaj Bože to reći. Samo da takvi ljudi ne vode reč, samo mene da uskloni, samo da ja ne mogu da kažem nešto o njemu. Stvarno, sramota. Sramota pa onda zastaje bolest za čovječanstvo. Ja sam bolest za čovječanstvo. Ja koji govorim, koji sam rekao stvari koje nikad nisu čuli u životu pre toga. Ja sam bolest za čovječanstvo. A šta je onda on? Ako sam ja bolest, šta je onda on? Koji odbija istine. Božije istine, sa nebesa. Kad bi mogao da vidi šta je on, kad bi mogao da vidi svoga duha, a upropastio bi se, prestravio bi se, kad bi video kako izgleda u duhu, njegov duh, u svetlosti Božjoj. Tako da sam ja bolest za čovečanstvo. A onaj neki Pero, kako se Piero, on reče da sam Hitler, pa tu su negdje blizu njih dvojica. Jedan kaže ja sam Hitler na 10. stepen, a ovaj kaže da sam bolest za čovečanstvo. A nikad me nisu sreli i nisam ni jednu glupost rekao, samo sam kritikovao. Znači, vidite koliko laž ne trpi istinu. Znači, to je totalna netrpeljivost. Pakao ne trpi Božjeg čovjeka. Znači, on govori iz pakla. Njegov duh je u paklu, nema veze što se on nalazi na zemlji.
duh je u paklu. To je živa istina što vam kažem. Ovaj Joci kaže, piškao se. On ne zna ni srpski. Ne kaže se piškao, nego piškio se. Kaže, dok je mene slušao, kao on se upišavao, on to izrazio piškao. Kaže nešto, on priča za mene, ja kažem nešto i 2 minute posle baš uradi to, kao nešto, što sam rekao, nešto protiv nečega. Ovaj mu uskače Meks opet u reč, kaže, da ti pomognem, kaže, i onda kaže da sam ja govorio, vidi ga ovaj kako se izražava, ne zna ništa, ni da kaže, onda 3 rečenice kasnije, kako li se ono kaže, ja kažem, kao. Nije mogao da se seti reči osvrt. Eto. On, znači, sad on kritikuje mene što ja nisam mogao da se setim srpske reči osvrt. Ali to nije ista stvar. Ovi ljudi ne razlikuju pojmove. A mnogo sam razočaran sa ravnozemljašima. Sačuvaj Bože, oni su, bore se za ravnu zemlju, ali oni u stvari ne razumeju mnogo. Oni to samo su naučili od nekoga drugoga, pa oni to sprovode sada, ta tuđa znanja, ne svoja. Ali oni, kad već govorimo o ravnozemljašima, samo da kažem i tu pojedinost, mi nemamo nijedan dokaz da zemlja u stvari nije lopta. Jeste da je površina zemlje ravna, ali zemlja kao celina nije, mi ne znamo kako izgleda zemlja. Mi nismo bili izvan nebeskog svoda, tako da ne znamo da zemlja možda dole ispod, ona može da bude kao polulopta ili više od polulopte, možda bude 3/4 lopte, a onaj nebeski svod iznad nas, on je zaobljen, tako kad se uzme zemlja dole, koju ne znamo kako izgleda, možda baš izgleda kao lopta, i onaj svod gore iznad, to bi, znači kad bi se gledalo sa strane, to bi bila lopta. Mi nemamo nikakav dokaz da zemlja kao celina sa atmosferom i sa zemljom dole ispod nas ne izgleda kao lopta. Oni to ne razumeju da na kraju može da ispadne da je zemlja lopta. Ali to je, mislim, pazi, da se ne upuštam u to je, nema među njima malo vernika, nema, samo su, nemojte da im mnogo verujete, ipak prave neke ogromne greške, logičke i zdravorazumske, mada imaju određene podatke od drugih istraživača, da je površina zemlje ravna, pa to je istina, recimo. I tako, sad ovako da vam kažem, znači ovaj čovjek se žali na mene što se ja nisam mogao da setim reči osvrt. A ja kažem ovako, jer ovaj me kritikuje Joci, kao ja kažem nešto i onda 2 minute kao uradim isto. Nije tačno, evo, on laže taj Joci, taj što nagađa, nabada srpski Slovenac. Ovako on kaže, da ja istu stvar radim. Nije tačno, je ovako. Ali ajde da dovršim ovo što sam zapisao. Taj onda Femeks obraća se meni i kaže, nemoj tako umišljeno. Nemoj da se ismejavaš iz drugih ljudi. Ne znam šta mu je to. I on ne zna srpski izgleda. Šta znači da se ismejavaš iz drugih ljudi. Drugim ljudima, valjda treba se kaže. Svi mi pravimo greške. Ali pazite sad ovu situaciju. Kod mene se ne radi, kad ja njih kritikujem, ja njih ne kritikujem što su neku grešku napravili u izgovoru. Ja ih kritikujem što pravopis nije greška, oni ne znaju da pišu.
Ja čitam njihove komentare, to je nema tačke, nema zareza, postavljaju veliko slovo gde ne treba, malo slovo gde bi trebalo da bude veliko. Znači, ne znaju ljudi osnovni pravopis. To nije greška, to je nepismenost. A znaju da Dragan Balotić nije u pravu ono što govori o Bogu, oni sve znaju o Bogu, a nisu naučili ni pravopis. Znači, ja takve ljude kritikujem, oni mene kritikuju, gluposti pričaju kao onaj doktor Dokon i kao onaj doktor Fender, to mi neki doktori kokajagi sami sebi dali doktorat, a nepismeni ljudi, onaj njihov pravopis, ono je užas, vidi se da ljudi nisu završili mnogo više od osmoljetke, ako nisu pobegli i odatle. Tako da, ne znam koliko su završili, nije to ni važno, možda su završili i gimnaziju, ali nisu naučili pravopis. Može čovjek da završi školu, a da ne nauči opet ništa. Puste ga sa dvojkama, sa trojkama i tako, puste ga učitelj, ajde. Tako da, ja sam kritikovao takve ljude koji kritikuju mene, a ne znaju da pišu. A oni mene kritikuju, što ja nisam se setio reči osvrt. Pa ja živim 47 godina izvan moje zemlje, Srbije. Tako da nije ni čudo što sam neke reči zaboravio. Tako, meni je sad da izgleda, engleski mi je u mnogo čemu bliži nego srpski postao zbog tolikog broja godina. Ja nekad, kad razmišljam u glavi, razgovaram s nekim u Srbiji, recimo, sa nekim drugom, sa nekim prijateljem, ja uhvatim sebe da ja pričam s njima na engleskom, a ne na srpskom. Znači, to je kod mene već postalo toliko uvreženo jako da mi je u nekim situacijama bliži engleski nego srpski, iako ne mogu da se setim neke reči, pa to ne treba kritikovati, meni su i godine tolike, nisam ja više 49, nego ja sam ušao u godine, moji vršnjaci, mnogo njih imaju Alzheimera već, ne znaju da se sete kako se zovu. Znači, to nije nikakvo čudo što čovek mojih godina i u mojoj situaciji i živeći tolike godine u inostranstvu ne može da se seti ponekad neke naše reči. To mi treba oprostiti i to ne treba ni pomenuti nikad. Ovo je sramota pomenuti takvu kritiku. Znači, vidite, nemaju ništa više od toga, eto šta oni imaju da mene kritikuju. Nisam se mogao da setim reči osvrt. Eto ti, znači, od svih stvari koji sam ja rekao, a satima sam govorio, oni se uhvatili za ovu stvar. Znači, traže dlaku u jajetu, kao što je Mabus tražio dlake u jajetu u Bibliji. Tako ovi traže dlaku u meni. Znači, vidite zašto se oni uhvatili. Za moje, što se nisam setio 2 sekunde možda, ili 2-3 sekunde, kako se kaže neka reč na srpskom. U mojim godinama, vi možda ne vidite moje godine, ali ja izgledam mlađi nego što imam godina. Tako da to nikakvo čudo nije. To ne treba mi zamerati. Dobro, govorim i ovako kako govorim. Ja sam zadovoljan da nije mnogo gore, jer moji vršnjaci su mnogo gori od mene. Tako da, eto vidite, znači Joci, kao ja nešto zamerim nekome, kažem nešto i 2 minute posle baš uradim isto. Pa nije isto. Nije isto biti nepismen, ne znati gde ide tačka, gde ide zarez, gde ide veliko slovo, gde ide malo slovo i ne moći se setiti reči neke na srpskom. To nije isto. A Joci, znači on isto ne razlikuje pojmove, on kaže da je to isto, da ja radim isto, a ja ne radim. I još plus samo zameramo to onima koji su govorili protiv mene mnogo ružne stvari, samo na njih se obraćamo, ove druge ljude
Ne obraćam se na njih, na njihove propuste, jer neću ali kad baš neko se pravi toliko pametan, pa zna o Bogu više nego ja i zna sve o Bogu, a ne zna ništa o pravopisu, onda znači povuče me za jezik da kažem tu stvar. Eto tako, samo da znate, eto na šta su se oni uhvatili da me kritikuju. Znači, sjetite se reči, osvrt, to je moja greška. Nisam je se setio čitave 2 sekunde. Eto ti njihove kritike. Ajmo dalje. Kao dalje nastavlja Femex, on je najviše me kritikovao i on je govorio, kaže, svi imamo vrline i mane. Ma pusti me, vrlina i mana, nije reč bila o vrlinama i manama, nego o istinama. Ja sam govorio o istinama, a nisam se upuštao ko je kakav. A oni ne mogu da govore o istinama, jer istine ne znaju i negiraju, pa onda se hvataju da pričaju o sagovorniku, o njegovim manama i o njegovom karakteru. To sam vam rekao, to je đavolja strategija. On ne može da te pobedi istinom, to jest ne može da pobedi istinu, onda počne da lupeta nešto o tvom karakteru, jer to niko ne zna o tome ništa. Obično ljudi ne znaju karakter nekog govornika i onda počnu da pričaju to umesto o istinama. A istine mogu da se provere, a karakter, ko će mene da upozna, vas većina neće me nikad upoznati lično. Znači, nećete nikad znati kakvog sam ja stvarno karaktera. Tako, kaže, svađa nije u redu, nije zdravo, a ono što on radi je zdravo. Kao on se pravi važan, nije u redu, on meni govori ono što ja radim, a ono što on govori, to je u redu. Dragi moji, završio sam 3. tačku. Sada da vidim, 57 minuta i 17 sekundi. Ajde, znate, preći ću, lepo bi bilo da sad završim, ali ajde, nisam tako opasan, dobro bi bilo da ga sad zadržim ispod ovoga 1 sata, ali opet, evo, imam iskušenje da još i ovu 1 tačku kažem kad sam je već napisao, neka i ona ide, pa makar prešao sat vremena. I preći ću sat vremena, ali neću mnogo. Ovako, znači, pošto smo pričali u zadnje vreme puno o islamu i bitka je bila sa Mabusom u vezi islama i vidjeli ste koliko on brani islam, bez obzira koliko sam mu ja činjenica naveo. Hoću samo da vas malo ovako, čisto onako da vam obnovim sećanje i da vam kažem neke stvari opet u vezi islama, zašto to nije Božja religija ili da kažemo Kuran Božja knjiga. Mada je sve od Boga po dopuštenju Božjem, jer ima stvari koje nisu od Boga, ali Bog je dozvolio iz nekog razloga. Znači, u suštini sve je od Boga, znači i Kuran je od Boga na taj način. Pa kad čovjek radi zlo, i to možda se kaže da je od Boga, jer Gospod dozvolio da neko uradi zlo. Tako da ne može se kaže ništa da nije od Boga, jer sve je od Boga, ceo život je od Boga. Bez njega bi sav život prestao odjedanput. Da Bog prestane da održava ovaj život, sve bi nestalo iste sekunde. Znači ovako, 4. tačka je da Muhamed nije prorok Božji. Znači, o tome se radi. Ovako. Prvo, znači, samo na ukratko, neću da se upuštam mnogo, ništa. Prva tačka mi je da prve impresije Muhamedove su bile da kad mu je se pokazao onaj Gavrilo, anđel, u stvari mi kažemo arhanđel Gavrilo, ali on ga zove Džibril,
tako ga zovu oni, znači Gabriel na engleskom, Gavrilo na našem i Džibril na islamskom. Znači, prve, kako sam to rekao, prve impresije Muhamedove su bili da je to jedan đavo bio u pitanju, jer on ga je davio i govorio mu je da čita knjigu, a on jadnik nepismen, ne zna da čita, pa mu stalno govorio, pa ne znam šta da čitam, ne znam da čitam, a on ga opet davi, čitaj, a on opet, Muhamed, pa ne znam da čitam, a on još više ga davi, tako da ga je skoro udavio, to je izveštaj koji je Muhamed prvo sretanje sa takozvanim anđelom Gavrilom, očigledno nije bio anđeo, jer anđeli nikoga ne dave. Anđeli kad se pojave nekome u Svetom pismu, prvu stvar što im oni kažu tom čoveku ili ženi, ne boj se, jer ljudi, nije lako videti anđela i ne pasti dole na zemlju, a onda prvo što im kaže anđeo, ne boj se, on ti te okuraži da slušaš šta ima da ti kaže, a ne davi bre, davio Muhameda, to je bio demon, a ne anđeo. Znači, taj prvi utisak, i onda mu je njegova žena Kadija rekla, ma nije, a šta Kadija zna, nije ni bila tamo, nego ona, ajde ponovo, idi, on nije smio više da ide u tu pećinu, nije nikad više bojao se za život, nego oni ga nagovorili da je to anđeo, i on, jadnik, posle toga ponovo počeo da ide i da sluša toga poslanika koji mu je poslan bio da mu kaže šta da kaže. I tako, znači to je broj 1. Drugo, hteo da se ubije. Muhamed je posle toga susreta sa tim demonom, on je išao na planinu da se baci sa planine. On je htio da se ubije, on se bojio toga. I onda kad god on dođe gore da se baci, da se ubije, da izvrši samoubistvo, dođe taj takozvani Džibril i kaže mu da se ne baca. I onda Muhamed siđe i ne baci se. I tako on ga zaustavlja. Inače, čovjek u život došao do ovde, znači to je druga tačka. A treće, silovanje robinja. On dozvoljava silovanje robinja. Robinje može da radi šta hoćeš. Kao da to nisu ljudska bića. Samo zato što je neko rob ne znači da nije ljudsko biće. Mi treba da budemo dobri i prema robovima i prema malim ljudima. A za Muhameda robu si mogao da radi šta hoćeš. On ga nije shvaćao kao ljudsko biće. Nije on pitao tu robinju da li ona hoće da ima sa njim seks. On samo je zgrabi i uhvati je i radi je šta hoće. Ona ne smije da kaže ništa, nema nikakva prava. Takav je Muhamed bio. Četvrto, tučenje žena. Tučenje žena, to je najbanalnija stvar u islamu i dan danas. I dan danas najgore žene žive u islamskim državama, zemljama. Od 12 najgorih, 11 su muslimanske, gde žena ima najgori položaj i najviše je zloupotrebljena od muškaraca. Da, to ima onaj slučaj kad je došla ona jedna žena da se žali na svoga muža, on je ubio je, prebio je. I ona došla u nekoj zelenoj haljini, nije haljini, nego u odeći, kako se nosi u tom podneblju, ne znam kako se zove baš ta vrsta odeće, ali ja to zovem modernim imenom haljna, ali to nije bila haljna, ali ona je bila zelena, a njene modrice su bile zelenije od te haljine. Tako Aisha priča. Aisha, znači, žena Muhamedova, ona takvo izveštaj daje. I onda Aisha dovela tu ženu kod Muhameda da se požali
koliko je tuče muž i onda e, pitao je znači Muhamed šta je bilo i ona mu rekla on je čovjek impotentan, ja hoću da se vratim svom prvom mužu, neću sa njim. A onda bila tu i dva sina od te žene i kaže Muhameda ova dva sina, otkud ona, i on je još tu nagrdio i rekao da je dobro što je muž tuče. A to imati dete i čovjek koji je impotentan može da napravi dete. Može i on da nekako ugura i da napravi dete. Ima ljudi koji su kako se kaže, homoseksualci pa imaju decu. To nije dokaz da si muškarac samo zato što se rodilo dete. To nikad. Ali za Muhameda to je bio dovoljan dokaz da ona laže i da je dobro što je muž isprebio. I to ne da je isprebio malo, nego zamisli da su njene modrice bile zelenije od njene zelene haljine. Tako Iše kaže. I znači, vidite, znači, on odobrava tučenje žena, to je, eto ti sudije pravednoga Muhameda. 5. Oženio razvedenu ženu svoga usvojenog sina, kao primer svim muslimanima da isto rade. Tako piše u Kuranu, da mu je Bog to rekao da uradi, da da primer svim drugim muslimanima da se žene ženom svojih usvojenih sinova. I sad i kad su ga ljudi kritikovali, to nema nigde gde je to ni oni pagani nisu radili, a onda je on rekao, onda je on zabranio usvajanje dece, sinova u islamu. Znači nije, da bi se to zataškalo šta je on uradio, on je zabranio usvajanje. Zamislite to. A već da ne govorimo, što je se ta žena razvela, onaj njegov usvojeni sin joj dao razvod da bi je Božji prorok mogao da uzme, jer ga ona nadražila. I tako i eto, znači besmisao, užas. Onda 6. tačka je oženio devojčicu od 6 godina i uveo je u krevet od 9 godina. Kad se devojčica još uvek igrala sa lutkama i sa ljuljačke su je doveli da ide kod njega u sobu. Tako, roditelji njeni. Tako da to je dete bilo, znači pedofil. 7. tačka umro smrću kojom mu je predviđeno u Kuranu. Ako nije prorok Božji, da će mu pući aorta. I to mu piše, otkrovenje od Allaha. I kad mu je napravila ona Jevrejka, čiju je rodbinu svu pobio, ona mu napravila jagnje, pečeno i stavila otrov u njega. I jeo to jagnje, nije bio pametan, znači da ne jede od tog jagnje, da nije mu Bog rekao kad treba, nego kad je već jeo, kad je bilo prekasno i kad su i ostali gosti počeli da jedu od tog jagnjeta i osjetili otrov i ispljuvali, tek onda on dobio otkrovenje od Allaha da je to jagnje ne valja. A što mu Allah to nije rekao na vreme? Tako da namučio se teškim mukom zbog toga i umro smrću. On je rekao da, baš Muhamed sam je rekao, kad mu se to desilo, da osjeća da mu se aorta odvaja od srca. Aorta, glavna arterija. Tako se umire. Znači, baš se desilo od milion načina kako je mogao da umre, umro je baš onim načinom koji je zapisan da ako umre tim načinom, znači nije prorok Božji. Eto vam dokazao, znači da nije prorok Božji. Jer on priznaje
da kad je jeo to jagnje, da je osjetio da mu se aorta odvojila od srca i da, znači, nije Božji prorok. Jer to je bilo napisano mnogo ranije, da ako se to desi, da je to dokaz da nije dobio od Boga, nešto je pogrešio, nešto je nije zapisao kako treba ili nije uopšte prorok. Ajmo dalje. Osma tačka, Biblija ga ne spominje nigde. Nema nigdje. Ono što oni govore da ga Biblija spominju ono Sveti Duh, da je Muhamed i takve gluposti. To nema, to je toliko proizvoljno, to nema nikakvog dokaza. To su takve nebuloze. Znači, Biblija ga ne spominje nigde, a Biblija uvek spominje svoje ljude. I to više nego jednom. Koliko je Gospoda Isusa Hristosa Biblija puta spomenula pre nego što je došao na zemlju. I šta će biti, i kako će da dođe, i kako će da se rodi, i šta će da dočeka, i za koliko para će ga da prodaju, i kakvom smrću će da umre, i zašto, i sve to je predviđeno u vezi našega Gospoda Isusa Hristosa. Za Muhameda nema ništa. 9. tačka, islamska dilema. Ako je Biblija istinita, Kuran nije istinit. Jer Kuran govori da nije bilo raspeća, nije bilo vaskrsenja, nije bilo uznesenja, nije bilo ničega. Kuran kaže, a Biblija kaže da je sve to bilo. Znači, Biblija poništava Kurana. A ako Biblija nije istinita, recimo, ajde da kažemo da Biblija je korumpirana, onda opet Kuran nije istinit, jer Kuran kaže da je Biblija istinita. Znači, piše u Kuranu da Bibliju i tekako da je sva istinita, bez izuzetka. Ajde još da kažem nekoliko ovako. Muhamed je mučio, ajde ova 10. ili 11. Mučio je čoveka za pare. Kad su osvojili neki grad i onda Muhamed htio da opljačka tog čoveka, a taj čovek nije hteo da mu kaže gde mu se nalaze pare, a bio je malo bogatiji, a onda mu je, ili možda čovjek i nije imao te pare, otkud znaš, onda mu je Muhamed naredio da mu se zapali vatra na prsima. Sačuvaj Bože. Kakvi su to imali neku reč za takvo nešto. Zapalili vatru na prsima tog čovjeka, zamislite. I na kraju mu odsekli glavu, jer čovjek nije rekao, možda nije ni imao više. Možda je čovjek potrošio, otkud znaš. I onda posle toga što ga je tako izmučio krvnički i odsekao mu glavu i uzeo mu ženu od 17 godina. Žena mu bila 17 godina i Muhamed je uzeo sebi. I normalno to je postala njegova robkinja. Ta žena je bila robkinja. Znate vi da je Muhamed imao toliko žena, recimo 13, u najgorem slučaju 11, ali imao je tih robkinja koliko hoćete, pored žena. Tako 12. tačka ovdje piše, možda je greška, 12. tačka, 100 godina star čovek napisao pesmicu, 120 godina u stvari je čovek bio, ja sam hteo da kažem preko 100 godina. A bio čovek, ajde, da ne kažem 120, evo, neka bude samo da je preko 100. On je bio poeta neki i onda napisao je neku pesmicu da je, i u njoj je izrazio da je Muhamed podelio njegovo pleme, a to su muslimani stalno radili, dođu pa zavede braću, pa da se braća tuku, pa onda oni imaju korist od toga. On je jadnik u toj pesmici negdje pomenuo da je Muhamed podelio njegovo pleme i normalno Muhamed naređuje da se taj čovjek ubije. Čovjek od preko 100 godina, šta on može?
A ženu koja je počela koja je isto napisala nešto da nema smisla to što se desilo, a da je taj čovjek ubijen na pravdi, onda tu ženu Muhamed je naredio da se ubije ona i došao je preko noći onaj njegov i ubio u krevetu tu ženu sa njenom decom. Mislim, nisam siguran, 5 deca ili nešto. Sve ih je pobio. Znači, nisi smeo ništa da kažeš. Nema tu slobode, nema tu ničega u islamu. I to 1,6 milijardi ljudi islamista misle da je to okej. 13. Sauda Benzema. Prva njegova žena posle Kadije. On se prvo ženio sa Kadijom, kad mu je bilo 20 godina otprilike, a njoj 40. I ta žena Kadija, kako je bio veran njoj, nije i uzimao druge žene, jer Kadija bila bogata i on zavisi od njenih para. I kako nije uzimao druge žene, nije smio. A kad je Kadija umrla, on se razgoropadio. Izašlo iz njega ona prava, njegova priroda. I onda se oženio sa Saudom, to je prva žena posle Kadije. I onda kad je postala starija, on razvod i onda ona ga moli, nemoj, molim te da me izbaciš napolje, ne moraš da dolaziš kod mene u krevet, idi kod Aiše, ona je mlađa, jadna žena molila samo da ne bude izbačena napolje. 14. On nije imao milosti, a i Bog mu, Allah mu odobrio to što je uradio. Allah odobrava. U Kuranu piše da Allah rekao, dobro si uradio. 14. tačka u Kuranu 33:53 kaže, ovako piše, to sam o tome pričao malo već, ne ulazite u prorokove kuće osim za večeru, ni pre, niti ostajete posle večere, kao ne dolazite, samo na večeru dođite, ne pre večere i ne posle večere da ostajete. On je bio prorok Božji, ljudi su htjeli da dođu, da razgovaraju sa njim, da ga pitaju razna pitanja. On to nije dozvoljavao. On je dao otkrovenje u Kuranu da je Allah rekao da je on stidljiv i da on neće da im kaže, pa mora Allah da im to kaže. Znači, a taj Kuran važi kao za nestvorenu, večnu Allahovu reč. A zamislite kakve to veze ima sa životom. Pa Allah znači mislio o Muhamedu samo još pre nego što je svet stvoren. Jer ta Kuran, muslimani kažu da je to večna, nestvorena Allahova reč. I tako što god je htio, je Allah mu odmah davo. U stvari to nije Allah bio, nego Muhammed davo sam sebi razna ta odobrenja, a stavljao te stihove stavljao u Allahova usta. I tako, znači, to vam je 14. tačka ili 13. nije važno. Allah kaže, Allah piše u Kuranu kao Muhammed stidan da im kaže. A Muhammed, bre, naređivao ubijanje toliki ljudi, nije se imao 13 žena ili već 11, nije bitno, u isto vreme 11. Bio, bre, razbenik, nije se stidio ničega i nikoga. A ovamo je, kao Allah kaže da je on stidan, neće da im kaže. To nema smisla. Jer on htio, pa posle večere on hoće da ide kod svojih 13 žena, on obilazi sve žene za jednu noć, on ih sve obiđe. I tako muslimani se time fale kao on imao snagu od 30 ljudi za seks, pa se oni time fale. Tako da
Zar kakve to veze ima, zar je to duhovnost, zar je to su banalne stvari. Tu nema nigdje reči o ljubavi. Allah ne pominje mnogo ljubav, ni prema svojim ljudima. Nema tu, to je samo puki bukvalizam. Tako da a, još je rekao to u tom istom stihu 33, 53, da je Allah kaže ne ženite njegove žene. Kaže sve one žene Muhamedove niko nije smeo da oženi, jer kao to je Muhamedovo, ne smiješ ti Muhamedovu ženu da oženiš. A jadna Iša ostala udovica sa 18 godina. Jer ovaj je oženio, doveo je kad je bilo 9 i onda živio sa njom 9 godina i umro. I sad Iša ostala udovica od 18 godina, u najboljim godinama. Nema deteta ni jednog. I sad umjesto da se uda, da ima familiju, Allaha nije uopšte bilo briga. Ni jedna žena nije se smela udati Muhamedova. Tako naredio Allah. Ma nije naredio Allah, nego je to Muhamed naredio jer je bio ljubomoran. Nije htio niko drugi da može da ima njegovu ženu. Nema veze što je žena mlada, 18 godina, što joj treba muž, što joj treba familija. Njega to nimalo nije briga bilo. Znači, gde je tu milost Allahova? Gde je tu milost prema ženama? Allah nema nikakve milosti praktično ni za koga, ali za žene nema ama nimalo. Za žene nema milosti. Nema ni jedno obećanje za žene. Tako 15. stvar, crna magija. Zaboravnost. On postao zaboravan, pitao Aišu stalno, jesmo imali seks malo pre ili nismo. On nije znao šta radi. Jer mu neka žena sad ostavila crnu magiju na njega, koristila njegov češalj i našla dlaku njegovu na češlju i stavljala mu crnu magiju i napravila ga budalom, nije znao šta je radio malo pre. Mislio da je imao seks sa Išom, pa pita Išu, jesmo li imali malo pre seksa, on je Iša kaže, ma ne, nema veze, nema pojma. Tako da, a nama hrišćanima mi imamo zaštitu od Boga, nama ne mogu da učaraju, crna magija ne radi na nas, jer je Gospod rekao u Luki 10. glava 17. stih do 20. da mi imamo silu nad đavoljom silom, tako da nama ne mogu ništa da naprave. Pokušavaju, ali ne mogu ništa. A i u ovim brojevima 23 piše da crnom magijom ne treba da se bavimo i da nam neće moći ništa. Tako 16. tačka, lažna proroštva. Koliko puta je Muhamed pričao da će biti kraj sveta ovako kao dva prsta pokaže, da je kraj sveta tako blizu sa njegovim životom. Znači, kraj sveta će biti za vreme njegovog života. Onda je na jednom mestu je rekao, pitali su ga kad će doći zadnji sud, znači kraj sveta, a on kaže, ovo dete tamo, ako bude živo, onda će dočekati kraj sveta. Jedan dečko on pokazao. Međutim, taj dečko odavno umro, kraj sveta se nikad nije desio. Znači, lažni prorok. Onda na jednom mestu je rekao da će kraj sveta biti mnogo pre nego 100 godina se završi. Međutim, 1400 godina se završilo od kako je on bio, a međutim kraj sveta još nije došao po njegovim izjavama i po njegovom stilu. Tako da to očigledno da se vidi da je bio lažni prorok, sve što je rekao da će biti nije bilo. Tako, ajmo da, pa i u viziji Rimljana i Vizantijaca,
oni su se borili protiv ovih Asiraca i ovih Persije i ovaj je rekao da će pobediti Persija, Muhamed, međutim nije tačno, pobedili Rimljani i Vizantici. To kad je to se dešavalo negdje 615. godine naše ere. Znači i to je omašio. Onda imamo 17. glava muta. Muta, to je islamski zakon da čovjek može da se oženi na 2 dana. Njegovi ratnici idu tamo negdje ili ljudi koji nemaju žene, a daleko su od kuće, oni nađu neku žensku i ožene je na 2 dana. Daju joj neku haljinu i daju joj neku deo odeće ili daju joj neki dar i ona se uda za njih, za 2 dana im bude žena. I on posle kad ode, više onda rasturi braka i to više mu nije žena i to se ne računa da je učinio preljubu, jer je kao bio oženjen sa tom ženom. A u stvari to je čista prostitucija. To je božanska prostitucija. To je, šta je to drugo nego to? Ja ti dam pare, ti se udar za mene za 2 dana i posle 2 dana nisi mi žena, čao, doviđenja. Pa to nema mnogo razlike od prostitutke. Kad bi zaposlio neku prostitutku da sa mnom provede 2 dana, ili manje, ili više vremena. To su, znači, čisto samo kobajagi formalno udata za njega, pa nije prostitucija. A ono je 100% u suštini prostitucija. To je dato im taj zakon muta da mogu to da rade. I ajmo Muhamedonove žene 11 žena, drugi ne mogu da imaju više od 4. Dobro, to već znate da je sebi dao mnoga prava koja nije dao drugima. Onda neodržana obećanja, kad obeća nešto, rekao mu Allah da ne mora da drži obećanja. Rekao mu Allah da su obećanja nisu obavezna i da imaju rok isteka. Znači, on da obećanje da neće nekoga napasti, to važi recimo sljedeća 3 meseca ili već koliko. Posle 3 meseca to obećanje više ne važi. Znači, Allah nije bio pošten, nije držao obećanja i rekao Muhamedu da i on ne mora da drži svoje obećanja. Eto, takva je to religija i takav je to Bog. Navodno Bog, pod znacima navoda. Seks sa robinjom u krevetu svoje žene, ta se Hafsa se zvala, žena došla kući, našla ga u krevetu, svome krevetu sa tom robinjom, da ima seks, i onda mu rekla, mislim, ljutila se i Muhammed, znaš, kao obećao, neće više nikad, a Allah mu posle rekao, nema to veze, ti ne moraš da njoj obećavaš ništa svojoj ženi, ti možeš da radiš šta hoćeš. Znači, Allah ga čak grdi što se izvinjavao svojoj ženi. Allah gori od njega. Tako, tako, to je Aisha jednom rekla da Allah se žuri da ispuni sve želje Muhamedonove. U stvari Muhamed se žuri da ispuni svoje želje, samo stavi to u usta Allahova. I 20. tačka, i sa ovim ću da završim emisiju, a to da vam kažem, od te žene robinje, a imao je mnogo tih robinja, pa imao je mnogo kuća, piše da je imao mnogo kuća, nije on bio siromašan, Muhamed nije bio siromašan, jer od te kadije nasledio veliko bogatstvo, a inače pljačko je kad su išli u pohode, i svaka žena imala svoju kuću.
Imao je mnogo kuća on. Ali ta žena, ta robinja sa kojom ga je njegova žena našla u krevetu, ona je čak imala i dete od njega i to dete je umrlo. I to je vrlo interesantno da je toliko imao žena i nije imao sina da ga nasledi, ni jednoga. Nema džaba tolike žene, nema dece. Deca umirala, sačuvaj Bože. Pa zato što je valjda grešnik bio toliki. Pa ni deca nisu mogla da prežive. Ovako, 20. tačka, logička kontradikcija. Hristovi sledbenici su muslimani, piše u Kuranu 3.55, da će Hristovi sledbenici da su bili svi muslimani. Prvo, to nema nikakvog dokaza istorijskog da je to tačno. Ali piše još da će biti ti muslimani, Hristovi sledbenici, da će biti pobednici do dana uskrsnuća, znači do kraja sveta. A to piše u Kuranu 61.14. Ali apostoli su bili u stvari ti koji su nasledili Hrista i oni su ti koji su pobednici bili, ali oni totalno poriču islam i ono što islam kaže. Znači, i tu je Muhamed rekao tešku glupost da prvi hrišćani da su bili muslimani. Nema ni jednog istorijskog dokaza da je tako bilo. A iako su bili muslimani, sve su govorili protiv islama. Pa kakvi su onda to muslimani? Ono što apostoli su nam pričali i što nam pričaju hrišćani svih ovih vekova, to nema veze a to je sve suprotno od onome što Kuran naučava. Prema tome, kakvi su to muslimani? A ovaj je rekao Muhamed da će oni ostati pobednici, da će biti do kraja sveta, dok ne dođe uskrsnuće i tako. Eto, znači vidite koliko to nema veze sa životom. Dokaza protiv Kurana ima bezbroj. Kad je nešto lažno je na stotine načina. Tako da, eto, ja sam vam dao 20-ak još. Dragi moji slušalci, sad ću da završim. Bilo bi mi drago da imam uživo program, da možete da me pitate pitanja, jer ja primetio sam kad sam ranije imao emisije prošle godine, pa kad me ljudi pitaju neko pitanje, onda ja više živnem kad me neko uživo pita da odgovorim nešto. A ovako kad čitam neki tekst što sam napisao, onda se malo uspavam skoro, kao malo postane možda i nekad dosadno. Tako, volio bi da mogu da primim pitanja od vas, ali ne mogu, jer ovi ljudi koji su mi obećali da mi srede, da mi emisija ide uživo, imaju neke probleme, upali su u neke probleme, ne mogu da rade, ne mogu to da mi srede sada. Znači, ako ima među vama, mojim gledaocima, neko ko bi mogao da me pomogne da to sredimo, da mogu ljudi da me pitaju uživo pitanja, ja bi to volio. Jer ja volim pitanje i odmah da odgovorim na njega. Tako onda to malo me više, onda me to trkne, živne me malo više. Tako da ako ima neki dobar sa internetom, dobar sa YouTube, dobar sa studijima, ajde javite mi se pa da vidim možete li nešto da pomognete. Jao, zaboravio sam, pa čekaj, zaboravio sam glavnu stvar, Mladena Dukića. A jao, pa nisam ništa rekao o njemu. Ovo baš sramota. Sad ova emisija će izgleda biti opet 2 sata. A evo sad je sat i po. Bože moj, Mladen Dukić. Moj gledalac, veliki, dobri gledalac, je skinuo sa interneta i kopirao nekoliko Swedenborgovih knjiga. Među njima Poslednji sud, pa onda Istinita kršćanska, u stvari
na ovome hrvatskom je, pa piše istinita kršćanska religija. Onda ima Bog, treća knjiga Bog, promisao i stvaranje. U PDF formatu je on to našao na ovoj stranici engleskoj koja se zove New Christian Bible Study.org. Znači, znate kako se čita New, piše N-E-W. Christian, znate kako se, K je CH. CH, R, I, S, T, I, A, N. Bible, Bible, Study, stud y, .org. To je, znači, on je to na tome našao, a sad ću vam da dam, poslao mi je i link od ove knjige, recimo, istinita hrišćanska religija. Sad ću da vam ja otvorim taj link i malo nešto da pročitam iz njega, ali Mladen Dukić je fantastičan tip, on je našao sve te knjige, ja ću vam posle mog programa da dam link na koje možete da čitate recimo knjigu i sve te knjige, ali on mi je poslao link za knjigu Istinita hrišćanska religija. Samo je na hrvatskom, ali nemojte to da vas Srbe da vam mnogo smeta, nije to važno, to je iskrivljeni, izvitopereni srpski jezik, tako to shvatite, nije to bitno kad ovdje možemo da budemo i da učimo engleski, pa možemo i hrvatski da čitamo. Kad ovi Srbi, ne znam da li su to uradili, izgleda nisu, jer to je ovdje, kako da kažem, Hrvati su ovdje na zapadu, to se odavde na zapadu uradilo. I Hrvati su prijatelji, saveznici, a Srbi su neprijatelji. Tako da se sve radi, izgleda prvo na hrvatskom, pa tek onda na srpskom. To nemojte ništa da se iznenađujete. Znate da su vas bombardovali, a Hrvate nisu bombardovali. Nemojte to da vas nešto mnogo iznenađuje. Znači, ima i knjige su prevedene, pošto je uticaj politike i na sve druge stvari. Eto, prevedeno je prvo na hrvatski. Čitajte vi, ništa se vi ne sekirajte. Nema veze to što piše kršćanska religija ili hrišćanska. To je ista stvar. Važan je smisao, a ne da li je pisalo ovako ili onako. Tako da to čisto onako za Hrvate nema problema, ali Srbi možda neki ne vole hrvatski, ali ja vam kažem, nemojte da vam to smeta, slobodno čitajte, ništa vas to neće oštetiti duhovno. Tako kad je takva situacija, morate da se nekad i prilagođavate situaciji na svetu. Šta sam još, ali Srbi su napravili mnoge knjige i izdali u fizičkom formatu. Tu su Srbi daleko napredniji od Hrvata, to su Srbi preveli knjige na srpski i izdali ih, dok recimo toga koliko ja vidim nema na hrvatskom mnogo izdatih knjiga, ali ovako ima u tom PDF formatu. Znači, to je opet neka kompenzacija za Srbe da oni imaju fizičkih knjiga više. Tako da, koliko imam informaciju, tu mogu da pogrešim nešto, to nisam ja baš istraživao. Evo, Mladen Dukić mi je pomogao u vezi toga, ja ću tu njegovu informaciju da sada prosledim vama. I obraćam se i svima vama drugima, ako možete nešto da uradite, da ova emisija bude bolja, da neku informaciju date koju ja ne znam, a vi znate, slobodno uradite, pomozite program, dodajte, napravite program boljim. Evo, Mladen je sad napravio da mogu svi da čitaju pravu hrišćansku religiju na mobilnom.
Znači da ne moraš ni da kupuješ ni knjigu. Samo da vam treba, valjda, onaj Wi-Fi. Sad ću da vam odavde malo to pročitam iz te knjige nešto. Evo ovako. Evo vidite. Ovako. Aj malo da priđem bliže. Ovako, samo da vidite koliko je to divan tekst. To su zadnje knjige koje je Swedenborg napisao. Napisao je 30 knjiga, veliki. Ono kada vam ja pokažem neku malu knjižicu, ono je samo izvod iz neke knjige. On je napisao 30 dobrih knjiga, velikih. Tako da šta sam htio sad da kažem tu? Da, to su zadnje 2 knjige koje je napisao pred smrt, pred odlazak Gospodu. Tako da je tu baš onako objašnjena cela hrišćanska teologija na najpraviji način. Znači onako koncizno i zadnji kako da ga zovemo, uobličeni sadržaj i izgled teologije. Tako da je to odlično. Ajde ovako. Evo, sada da vam samo nešto pročitam kako je to lepo. Evo ovako. Emanuel Swedenborg, sluga Gospoda Isusa Hristusa. Kakav je to sluga. Sad ću da vam pokažem njegovu sliku. Evo mu njegove slike ovdje. Da vam pokažem kako izgleda Emanuel Swedenborg. Evo ga, vidite ga. U to doba bile su popularne ovakve frizure. To su valjda bile one perike. To je u to doba, to je bilo popularno. Eto vidite Emanuela Swedenborga. To sam baš donio iz crkve Emanuela Swedenborga ovde u Torontu pre 10 dana. Tako, samo da vidite to. Sada, vidite. Kaže ovako, Emanuel Swedenborg, sluga Gospoda Isusa Hrista. Jeste sluga, jeste i to dobri sluga. Niko nije uradio toliko koliko je on uradio. Istinita, ja ću ovako, ovdje piše kršćanska religija, a ja, pošto je meni lakše, neke reči što su tu, ja ću ih izgovoriti srpski, znači ja ću reći hrišćanska religija, a piše kršćanska, jer ima taj hrvatski prevod. Koja sadrži univerzalnu teologiju nove crkve, koju je Gospod predskazao u Danijelu 7, 13 i 14, 7. glava, 13. i 14. stih, i Apokalipsi, to jest knjigi Otkrovenja, 21, 21. glava, 1. i 2. stih. To govori o novoj crkvi. Predskazao je Gospod u novu crkvu. I sad da vidite kako je to. Kako to lepo piše. Kaže ovako. Daniel 7, 13, 14 ovako kaže. Kako je dobro. Odmah oživim kad počnem da čitam tekst Božji, odmah život u mene uđe. Gledah u viđenjima noćnim. Ne, čekaj. Noćnim, jest. Gledah u viđenjima noćnim. Ovo govori Danijel. Prorok Danijel, čuveni. I gle, na oblacima nebeskim dolazi jedan poput sina čovečijeg. I bila mu je predana vlast, slava i kraljevstvo. Carstvo, mi bi rekli Srbi. I svi ljudi, narodi i jezici će mu služiti. Njegova vlast je večna i nikad neće proći i carstvo njegovo neće propasti. Sada, dragi moji,
To kaže Danijel, govori o novoj crkvi, to je nova crkva. Sad ajmo da kažemo šta kaže u Apokalipsi, 21. glava, 1. stih, 2. stih, 5., 9., 10. i tako dalje. Ja ću samo da pročitam nekoliko. Ja, Jovan, ovdje piše Ivan, ali Jovan ja kažem jer je Jovan na srpskom. Videh novo nebo i novu zemlju. I videh sveti grad, novi Jerusalim, kako silazi s neba od Boga, pripremljen kao zaručnica nakićena za svoga muža. To treba da znate da grad ne znači grad, nego grad znači crkva, doktrina, to znači grad, a ne grad bukvalni. Jer vidite ovdje zaručnica, pa nije grad zaručnica, nego crkva je zaručnica. Nakićena za svoga muža. I jedan od 7 anđela progovori sa mnom govoreći: dođi, pokazat ću ti zaručnicu, ženu jagnjetovu. I prenese me u duhu na planinu veliku, visoku i pokaza mi taj veliki grad, sveti Jerusalem, što silazi s neba od Boga. Znači, nemojte da budete ludaci da mislite, jer tamo piše da je taj grad 1500 kilometara širok, dug i visok. To su gluposti, to su sve prenosna značenja. A onaj koji sedi na prestolu reče: gle, sve činim novo. I reče mi: piši, jer ove reči su verne i istinite. I tako. Evo vam sada tabela sadržaja. Vidite. Ovako. Vera novog neba i nove crkve u njeznoj generalnoj i njeznoj pojedinačnoj formi. Pa prvo poglavlje, Bog stvoritelj. Aj samo da vam prođem kroz poglavlja, znači jedinstvo Boga, o tome, recimo, to sad preskačem, idem na drugo poglavlje, tražim. Drugo poglavlje, Gospod iskupitelj, o tome sve. Pa onda idemo na treće poglavlje, treće poglavlje, Sveti duh i božansko delovanje. Idemo dalje na četvrto poglavlje, Sveto pismo ili reč Božja. Ajde idemo u peto poglavlje, ima puno o tome. Sad idemo dalje, preskačem peto poglavlje, znači 5. glava u knjizi Prava hrišćanska religija. Katehizam ili dekalog, objašnjen s obzirom na njegova vanjska i unutrašnja značenja. Dekalog znači 10 Božjih zapovesti. Deka, znate šta znači 10. To je znači objašnjene 10 Božjih zapovesti. Šta znači? To se ja spremam vama da objasnim jednom. Spremao sam se, ali još nisam stigao na to bio. Ali to vam je objašnjeno 10 zapovesti. Šta znači i spoljašnje i unutrašnje značenje tih njih. Dalje, idemo na 6. poglavlje. 6. poglavlje, vera. Sve o veri. 7. poglavlje, dobročinstvo ili ljubav prema bližnjemu i dobra dela. 8. poglavlje, idemo, ima puno, sve je objašnjeno kako treba. 8. glava ili poglavlje, slobodna volja, o slobodnoj volji. Idemo. 9. poglavlje, pokajanje. Sve o pokajanju, kako se to radi, šta to znači. 10. poglavlje ili glava, ponovno formiranje i preporod. Preporod u duhu. 11. uračunavanje. To i ne znate ni šta znači, ali ako vas interesuje, čitajte. Evo vam besplatno. 12. poglavlje, krštenje. 13. sveta večera. 14. dokončanje veka,
dolazak gospodnji i nova crkva. To je onaj drugi dolazak gospodnji. I onda nadopune ima. Ima Luter, Melanktonin i Kalvin u duhovnom svetu, Luter u duhovnom svetu, Melanktonin u duhovnom svetu, Kalvin u duhovnom svetu, to su ovi čuveni protestantski prosvetitelji, Nizozemci u duhovnom svetu, evo razne nacije, Englezi u duhovnom svetu, kako i šta im je situacija, Nemci u duhovnom svetu, Rimokatolici u duhovnom svetu, to sve objašnjava Swedenborg, on je to sve video očima i čuo ušima za mnogo godina. A rimokatolički sveci u duhovnom svetu, muslimani u duhovnom svetu, Afrikanci u duhovnom svetu sa Božjom, sa beleškom u vezi pogana. Znači, pošto su Afrikanci uglavnom pagani, ili ovdje piše pogani znači pagani na hrvatskom, onda Židovi u duhovnom svetu, onda otkrovenje duhovne istine Swedenborga i njegovo izvještaj o stvarima koje je vidio i čuo u duhovnom svetu i pitanje predloženo od strane jednog izbornog nemačkog vojvode koji je također i u crkvi zauzimao visoki položaj. Znači, dragi moji, evo vam, to sam vam dao sadržaj, divan sadržaj, nađite, daću vam link, čitajte, obrazujte se. Čovjek govori istinu, ja vam garantujem da govori istinu. Emanuel Swedenborg. Ne može nikako drugčije da bude nego onako kako on kaže. Postaćete doktori religijskih nauka ako proučite Swedenborga i ako vas on nauči šta je šta. Ajde sada samo da vam samo malo da vam iz one prve glave neka podnaslove pročitam i onda ću da završim. Evo. Ovako, sad ću vraćam se na prvu glavu. Ovako, Bog stvoritelj. Celo sveto pismo i odatle izvedene doktrine crkava u hrišćanskom svetu naučavaju kako Bog postoji i kako je on samo jedan. Drugo, postoji univerzalni upliv od Boga u duše ljudi da Bog postoji i da je on samo jedan. Na celom svetu ne postoji narod, treća stvar, na celom svetu ne postoji narod koji posjeduje religiju i zdrav razum, koji ne priznaje da postoji Bog i da je on samo jedan. Što se tiče prirode, četvrta stvar, što se tiče prirode ovog Boga, narodi i ljudi su imali i imaju i dalje različita mišljenja, čemu ima nekoliko uzroka. Sad on vam daje te uzroke. Sada, čekaj sad ovo. Peto, ljudski razum može, ako to želi, percipirati i zaključiti iz mnogo stvari u svijetu da Bog postoji i da je on samo jedan. Znači, ljudski razum može to da shvati. Nije da ne može. Neće. Oni koji ne shvaćaju, oni u stvari neće. A ne da ne mogu. Ajmo dalje. Šesto. Ukoliko Bog nije samo jedan, svemir ne bi mogao biti stvoren i očuvan. Pa normalno to bi bilo rivalstvo i to ne bi moglo da opstane više od 1.000.000 godina. Kad tad došlo bi do nekih nesporazuma. Sedmo, čovjek koji ne priznaje Boga je izopćen, drugim rečima, izbačen iz crkve i osuđen, jasno. Osmo,
uz čoveka koji ne priznaje jednog Boga, već nekoliko ne prijanja nijedan crkveni princip. Au, ovo je velika stvar. Čovjek koji ne priznaje da je Bog jedan, za njega se ne lepi ništa. On ništa ne razume. Znači, to dobro pazite. Nemojte da vas ufati ono lažno trojstvo u kandže. Dalje. Ajde vidim tu šta sam, gdje sam stigao. Dalje, božanski bitak koji je Jehova. Jedan jedini Bog se naziva Jehova po njegovom bitku, pošto on jedini jeste, bio je i bit će i zbog toga što je on prvi, posljednji, početak i kraj, alfa i omega. Dalje, jedini Bog je sama supstanca i sama forma, a anđeli i ljudi su supstance i forme od njega, i ukoliko su u njemu i on u njima, utoliko su oni njegove slike i naličja. I tako, evo ovdje ću da stanem, ima predivnih stvari, neću da vam čitam, čitajte sami, dosta sam vam pročitao za primjer kako se to može da čita. Evo, 1 sat i 56 minuta, neću da pređem 2 sata. Hteo sam da ne pređem ni jedan, ali eto. Znači, dragi moji, pozdravljam vas sve. Do sljedećeg programa. Eto, i volio bi da to sredimo, da imamo žive razgovore. Bilo bi lepše, bilo bi i meni interesantnije, bio bi i ja življi, interesantniji odmah ljudima, jer vi pitate ono što vas interesuje. Ovako ja pričam što ja sam izabrao, a ne šta je vas možda interesovalo više. Eto tako, znači toliko. Sad ću da vam kažem koliko je sati kod mene. Kod mene je 15 minuta do 2 sata posle pola noći. Znači, ovaj program ću da vam sada stavim na YouTube i moći ćete da gledate. Eto. Srećno, doviđenja i znate kako ja uvijek kažem. Bog. Amin.